Danas je u Beogradskom hotelu M održana konferencija pred finale 58. kupa za odbojkašice, odnosno 59. po redu za odbojkaše. Govorili su kapiteni svih finalista, to jest svih ekipa finalista, kao i njihovi treneri, pa predlažem da čujemo šta su rekli prvenstveno kapiten jedinstva Milica Medved i trener jedinstva Jovo Caković, kao i njihovi suparnici odbojkašice Tenta i njihov glavni trener. Velika su očekivanja, stvarno sigurna sam da će to biti jedna dobra i kvalitetna utakmica pre svega. Sve devojke su uzbuđene, ali opet ne postoji neka euforija, veoma smo smirene i koncentrisane i sigurna sam da će svaka od nas dati 120% svojih mogućnosti taj dan i nadam se da je to recept da osvojimo trofej Kupa Srbije. Pre svega moram da izrazim zadovoljstvo što smo i ove godine na istom mestu kao i prethodne godine, jer s vremena na vreme konstatujem da smo mi poslednju deceniju učesnici završnih spektakla, što se tiče i finala kupa jako često i finala play-offa. Sama utakmica u nedelju će biti, što tiče mene, siguran sam, zanimljiva, ženska odbojka sa mnogo dugih poena, utakmica da će da bude spektakularno. Na kraju bih voleo da mi, jedinstvo, izađe iz sale kao pobednik, to jest kao osvajač trofeja kupa. Ja ne znam da li će ten da osvoji finale kupa, ali se nadam. Šta će da bude presudno? Mislim da treba samo da budu mirne glave i da u završnicama igraju pametno. Mogu slobodno da kažem da smo od početka sezone da se vijamo. Kako na tabeli, tako i igrom. I mislim da je negde prvi pravi okršaj ove sezone između ove dve ekipe upravo u nedelju. Gde ćemo da probamo da izvučemo jedni iz drugih maksimum, to je prvo, a da u tome negde izađemo kao pobednici i mislim da će za to da odlučuju detalji. Kako detalji u igri, tako detalji u odnosu, u atmosferi, u svemu. Možda jedan od tih detalja bude i publika, ja se nadam da će da bude, da ćemo mi da iskoristimo tu prednost domaćeg terena, ali da bi se ta prednost iskoristila, svi preduslovi do tada treba da se ispune, a to je da mi našom igrom dođemo do situacije da nas publika pogura i nadam se da ćemo u tom segmentu biti na visini zadatka. Dakle, u nedelju sa početkom u 19 sati biće odigrano finale Kupa za odbojkašicu u kojem se sastaju dakle jedinstvo i Tent iz Obrenovca. Igraće se u Sportsko-kulturnom centru Obrenovac, a odbojkašice jedinstva imaće i podršku od nekih 200-250 svojih navijača. Direktan prenos biće na programu RTS-a.